Zdravo svima i dobrodošli ste još jedan moj novi video. Danas kao što vidite po naslovu jedno kratko obaveštenje. Jako mi se sviđa ovo mesto za snimanje, tako ako se i vama dopadne, snimat ću tu. Ovo mi je korpas, možete da verujete, ovo je inače korpas za igračke. Ali ja tu, pošto više normalno nemam igračke, sam stavio... Tu sam stavio stare knjige iz svih razreda, tako da mi je tu sve poređeno po redu. Možete malo da vidite, ali to sad nije bitno. Današnje će biti obaveštenje za jednu organizaciju koja se zove Čepom do osmeha. Ta organizacija skuplja novac ili bilo šta skuplja. Mislim, skuplja novac, ali generalno skuplja čepove. One plastične od flaša, od bilo čega. Da pomogne deci sa invaliditetom. Ovako, znači ta organizacija skuplja vaše čepove, nemam čepove, a oni onakve flašica, skuplja čepove i reciklira ih od tog novca koji dobije za recikliranje. Ona to naravno da u humanitarne svrhe za decu sa invaliditetom. Još nešto. Hoću da kažem da ova organizacija je jako dobra zato što se ne traži od vas da donirate neki novac ili ne znam šta. Tražite samo da sve što ostalo bacite u kantu od plastike, date toj organizaciji. Možete naći mesta gde možete da odnesete, na primjer, ne znam šta već imate, čepove. Čepovi se iskreno su poželjni. Možete da ih nađete na jednom sajtu koji ću vam ostaviti dole. Tako da možete da ga tu nađete, obavezno pogledajte, jako je zanimljivo. Ja sam onako baš proučio i sviđa mi se iskreno cijela priča. Neko se potrudio da napravi tu priču i da pomogne deci. Naravno, ako vi, ne daj Bože, imate dete sa invaliditetom, bilo bi poželjno da ga prijavite. Oni će da ne procene da li je to dosta hitno, da se odmah skuplju za njega čepovi. Budite humani, budite dobri, to stvarno neko može da pomogne. A mi se ne kod narednih videa i ćao!